Dobrodošli u ovaj novi specijal Filmoholika. Po drugi put imamo gosta, prvi put imamo gošću. Još je tu negde izvorno iz blizine i uvek sa povodom. Sa nama je Nataša Aksentijević u pokušaju da dignemo gledanost ovog podcasta. To je Nataša da nam pomogne. Nema laži, nema prevare. Da se malo njene fan baze prelije nas. Nismo bahati, neka bude koliko može. Nataša je nedavno proslavila 100.000 pratilaca na Instagramu, mi ćemo biti i sa 10. delom toga zadovoljni. Vaše malo, Nataša, tvoje malo, nama može biti puno. Ali, uz ogradu, znači, pozvali smo Natašu, volimo Natašu, volimo da pratimo njen rad i cenimo je. Znači. I dobro je ljudsko biće. Jeste. Jo, što je hvala, veliki, baš ste mi dali, veliki kvaliteta. Prvo igrate otvorenih karata, drugo dali ste mi velike komplimente, tako da sve. Ja mogu i da krenem. Da. Možemo i da završimo se. Da. Dobrodošla, Nataša, kako si? Bolje vas našla, hvala na pitanju, baš sam dobro. Malo imam tremu, ja kad dođem da razgovaram sa vama dvojicom. Opusti malo... se, da. Ovaj, reci kako je da... Ovaj, počne kliziš po stolici kao ja ovo pred ovom kamerom. Ovaj, kako si, imajući vidu ovo što se ovih dana prati, ti si proslavila 100.000, pratila se Instagram, to je divna stvar, mislim, za tebe prvenstveno. Ali imajući vidu da je opet nešto što si ti javno izrekla, naišlo na... Ja sam shvatio na dosta odobravanja, ali i na neodobravanje. Ti smeta taj deo, ti smeta u karijeri tvoje glumačkoj to što moraš stalno nešto da pojašnjavaš. Između ostalog svoju prirodno, zdravo pametnu, zdravo razumsku ljubav prema hrani. Ne, ja znam u kakvom okruženju živim, tako da sam se odavno, bilo je u početku to mnogo, smeta se psuje u podcastu. Jel sme? Sme. Da. Nismo do sada. Da. Ti ćeš imati čast. Slobodno. Zajebano što se kaže. Da. Zato što su ljudi nekako mislili da imaju pravo da kažu, meni se sviđa ono što je u Dubaju, da te kazne. Platiš neku novčanu kaznu ako nekog vređaš za bez veze. Samo nije kamen, on je sve uredio. Meni je bilo čudno to. Kao oni dođu i onda viču. I onda kad sam shvatila da se oni stvari svađaju sami sa sobom. Da. Ja pričam jedno. Naprimjer, ja sam sad rekla u toj emisiji šta ja volim da jedem. Znači, ja sam rekla šta ja volim da jedem. To je kraj svega. Da. E sad oni kažu ti daješ savete o zdravlju. Ja uopšte se nisam izrazila kao dragi poštovani gledaoci, ja ću vam sada dati savet šta je najvažnije za dobro zdravlje. Ne, svako shvati onako kako hoće i kad... to vam je kao na sahrani, to je tako i u medijima. Svako dođe i plače svoju muku. Svoju tugu, da. Da, tako da... Mislim da su se kod tebe zakačali za onu rečenicu da ti smatraš da imaš više, genske sličnosti sa svinjom nego sa algama, da je to bio okidač. Da, ima tu komentara koji niko su rekli, ne želi da bude svinja. Kaže imaš više sličnosti sa svojim dedom, pa što ne pojedeš svog dedu. Dedu, da. Znači, ljudi, svašta ljudima pada na pamet, ja ne znam A da, mislim, već ulazimo ovde u temu ovoj podcasta, veoma je filmično sve, znači ti, neko ti zamera to, imamo kao motiv rat vegana i mesoždara dede koje možda neko pojede, znači sve ide na dobro. Da, pa ne. Mislim, u dobrom si pravcu krenuo. Ljudi su dosta maštoviti i treba ih pustiti, samo ih ne treba shvatati za ozbiljno, kao pre svega ni sebe ne treba shvatati za ozbiljno, pa onda ni ove ljude koji ti tu sve napišu. Da, to je divna misla, da. Zoran i ja smo se sa Natašom, ajde uslovno rečeno, sreli sa njenim radom, sada već prilično davne 2009. godine, kada smo pogledali na festu film Život i smrt porno bande. Film režirao Mladen Đorđević, koji je naš prijatelj. I napisao. I taj film je bio te godine, mislim, onako baš krupno neko otkrovenje i mislim da je napravio onako jedan veliki pomak u poimanju srpskog. taj film nije bio krupan te godine. Taj film je i dalje, nakon svih ovih godina, da, krupan. On će ovih dana biti prikazan ponovo na velikom platnu u Beogradu, tako da ko bude u prilici, neka prouči. Moraš da se složiš sa mnom da to nije samo bilo te godine. Saglasan sam, pa nisi me pustila da dovršim. Ali da. Neću te više prekidati. Mi volimo Mladena, volimo te film i volimo tvoju ulogu. Ja ne. Ne, zašto? Pa zato što mislim da sam dosta loša. To je meni bio prvi film i nekako sad sa ove distancije, iz ove perspektive, taj film je genijalan, ali ja sebi... A kako može da bude genijalan ako ti nisi dobro? Ja nisam od onih... Da, ali ima to veze s tim kako ti gledaš sebe?
Jel imaš nelagodu kad gledaš sebe? Ne. Okay. Da dorazi, ja sam. Ne, nemam veze sa tim kako se ja pojavljam u tom filmu i šta ja igram. Nego način na koji sam ja to uradila, mislim sada da bi to moglo mnogo bolje. Dobro, i bila si 15, 16, 17 godina mlađa, mislim. To je tačno i to je bila sam debitant, to mi je bio prvi film. U tom, na snimanju tog filma su momci iz Rasvete rekli da im je potreban crnac. Ja sam očekivala da će doći čovek. Eto, toliko o mom znanju o filmu u tom trenutku. Dežava. Recimo, ovaj film je između ostalog, mislim, mi ga volimo i poštujemo i sve, ali on je bio važan još po dve osnove. To je jedan od retkih filmova nešto iz tog perioda, sad to nije više probao i nije tabu, u kome su glumice se skidale. Ja mislim da bi bio prvo naći nekog ko će da pokaže grudi, tako to je to. Ali još važnije od toga, taj film je skinuo jednu važnu stigmu, a to je stigma glumaca koji dolaze sa akademija koje nisu fakultet dramskih umetnosti. Tu je malte nečitav cast bio sa te strane. Ne mislim na Mihajla i ovo Aleksandru Anu, pošto su oni malo generacijski ispred vas, ali mislim važno je bilo to, a ti evo sad kažeš da si bio početnik, kako ste se vi svi snašli, imajući vidu da je dobar deo bande ste bili glumci početnici, u tom smislu profi, mislim na filmu, ne mislim. Kao po obrazovanju. Kako je to? Pa ja prvo u stvari počinje priča tako što ja dobijam taj scenarij, u tom trenutku nisam u Beogradu i padam u nesvest od lepote i zaljubljujem se u Mladena Đorđevića, to jest u njegov rad, odmah čim sam to pročitala i shvatila sam da ja to moram da igram po svaku cenu, znači da je to baš uloga za mene. To je znači baš bilo od početka ideja da ti glumiš Sofiju, je li tako? Da, da. I bila sam presrećna što je nekom palo na pamet da ja to mogu da, da uradim. I onda kad smo ušli u sam proces, mi smo s Mladenom radili i pre snimanja te neke scene koje on smatrao da su ključne za naše likove. Znači nismo svi prošli kroz sve, nego svako je prošao sa njim kroz ono što je Mladen mislio da će biti poteškoća. I kada je došao taj moment da Mladen smisli odjednom nešto što u scenariju nema, a to je scena kad porno banda vodi ljubav sa drvećem u šumi, posle kada se najede nekih pečuraka. To je dosta bilo progresivno. Kad smo shvatili da ćemo to snimati, onda smo se svi pogubili. Jer ovako smo znali šta ćemo mi to da radimo. Znači, bilo je improvizacija na snimanju. To je trenutak koji je improvizovan. Ja mislim da ostalo je sve već bilo u tom scenariju. Mladen znam da obično voli sve da drži pod kontrolom. Da, ovo je sve ostalo tu, nego ne znam jednostavno kako se toga setio. To smo snimali na Adi sa one druge strane, na Makiškoj strani, ali tamo ka Adi Međici. To smo snimali tu u šumi i taj moment mi je bio potpuno onako. Tu je ta neka neprijatnost, da ja više nisam bila Sofija, da nisam bila u liku, nego je meni privatno bilo neprijatno jer je tu gomila nekih mojih kolega koje sam tek upoznala i što je najluđe od svega, on je to snimao bukvalno par dana nakon početka snimanja. Nije tu scenu ostavio da se mi malo zbližimo, ostanemo tu. Verovatno je ne samo produkciono prateći plan pa odlučio da to snima, nego je pretpostavio da će dobiti tu neku neprijatnost dok vidi, se mi još uvijek. Da vidi ko će možda odustati. Dok još rano, dok se još može. Ko će zaplivati ka međici? Pa ne, mislim, kad pročitaš taj scenarij, ako nisi odustao, znači shvatio si o čemu se radi i tu si do kraja. S kim si, s njim si. Baš tako. I, kažem ti, kako ste svi to, jeste se ono kao bodrili međusobno, pošto ste imali manjak iskustva na filmu? Mislim, ne mislim sad mlade, nego vi kao, pošto ste morali da nam pružite tu iluziju grupe. Da. Pa ne, dobro smo mi profunkcionisali, jer sada uvek imate glumce koji imaju izuzetno velik ego i glumce koji prikrivaju to. Ajde da kažem, ne mogu da kažem da ga nemaju, nego... A dobro, svi imamo. Nego malo je to umanjeno. Sad ovi sa jako velikim egom, oni počinju da glumataju, da budu drama queen, da onako prave jednu atmosferu koja nije dobra, jer oni imaju potrebu uvek da unize partnera, ne da mu pomognu. Ali na svu sreću takvih je bilo jako malo. Tako da smo se mi ostali držali onako, pomognem malo ja tebi, pomogneš ti meni. Niko nije padao u istom trenutku u ta pitanja. Da li ću ja ovo moći, da li meni ovo treba, kako će ovo da izgleda. Dobro, to bi kantan je film prilično. Znači, trebalo imati, danas da se snima, mislim da bi bio dosta hrabar. A pogotovo 2009. izašao, on je ranije snimanja, mislim 2007. Pretpostavljam je tu podrška partnera zapravo od neprocenjive važnosti.
Da, ja, moj direktni partner je bio Bojan Zogović, ovaj, koji u tom trenutku je voleo da koketira sa opijatima svih vrsta. Ovaj, tako da... Dešava se. Ja nisam imala ovaj, direktnu ovaj, podršku partnera. Postoji jedna genijalna scena ovaj, gde ja jedem neki roštilj, a on ima neki veliki monolog. Mi smo to snimali, ja mislim, iz jedno 15 take-ova. Da bi on što više pojao. Da, ne, ja jedem roštilj koji je hladan i od pre neki dan, da tako kažem. I ovaj, dobro, te nije odbio od mesa. Nije. To je iskustvo. Ništa me ne može odbiti od mesa. Ovaj, nije mogao da se fokusira i ukači. I onda je to bilo potpuno ludilo. Ja već posle nekog vremena ne mogu ni da žvaćem, postaje mi muka. A u stvari nije ni jedan tehnički problem. Vi kad shvatite da je nešto problem u svetlu, u slici, u to, imate razumevanje kao glumaca. Kad shvatite kad je tehnička stvar. Da, kad kolega nije u fokusu, onda dobijete nervni slom. Tako da ovaj, bilo je tu dosta raznoraznih emocija dok smo to pravili. I dobrih i loših. Ali taj, to što čovjek doživi kad radi takav projekat, to oslobođenje i to zadovoljstvo, to je neprocenjivo. Onda, tako da ovo sve, evo ja sad kad pričam s vama dvojicom, pa se prisjećam svega. U stvari, meni kad kažete život i smrt porno bande, ja sam pre svega mi proradi to da sam jako zadovoljna i jako ponosna. I treba da budeš. Da, zanimljivo, htio sam kažem da bi, eto, porno bande te godine, mislim, ona nije mogla biti hit. Mislim, objektivno. U smislu komercijalno, hit. Ali to je bila dvostruka premijera, odnosno dvostruko prikazivanje na festu istovremeno, pa onda je bila premijera u SAA centru i taj film je išao redom u bioskopsku distribuciju, a takav je kakav jeste. Mislim da smo nekako u tom društvu kao zajednice nazadovali da ono što je bilo 2009. prihvatljivo, sada bi bilo teško. Mislim da bi sada taj film teže bilo i prikazati. Mislim da ne sad povremeno. Pa i snimiti, prikazati, i prikazati. Da, da. Da su neke slobode nestale. Najzanimljivije je na projekciji u Mladenovcu na festivalu. Uh-huh. To je Sopot u stvari. Sopot, aha. Sad kad se ne napadali, Mladenovčani su počeli. Srap te bilo, ne znaš festival. Voliš slaninu, ne znaš koji si festival. Ovaj, u Sopotu. To je ono ima... tamo da ima one jagnjati. Mislim, to je... Kod da me majka nade. Tačno znam i koja je kafana. Da, da, da. Ovaj, u Sopotu na festivalu je u trenutku kada ide ta scena u filmu gde publika izlazi iz bioskopa, jer porno banda ima neki performans. No, to je ono bioskop Zvezda, jel? Ne, Partizan. To je Partizan, Partizan dole, na Savskom trgu. U Partizanu smo snimali, to više ne postoji, ne, tako? Ne, postoji, on je ispratio sve svoje. Ali to ostaje zabeleženo film. Prebacio se na internet, kao i da, sve bioskop. Ne, nego mi smo jedna od retkih država u kojima je porno bioskop zamro. Znači, porno bioskopi su otporniji, naravno ako su blizini stanice, ali buduće nema ni stanice, nema ni porno bioskopa, nema ničega, sve je na internetu. Da. I biste bili... Sopotu ide ta scena i bukvalno se to dešava i u sali. Publika gleda to, usta iz bioskopa i izlazi. Mislim, znači 4D projekcije. Bukvalno, to je bilo genijalno. Dobro, ali mislim, ja sam siguran da je Mladen hteo to da postigne. Naravno, da. Pa naravno. Mislim, da taj film je bio provokacija sa smislom. Znači, ne provokacija kao provokacija, nego zaista sa smislom. Nešto smo dobili za uzvrat. Tako je. Da, tako da je to. Ali, ti a kad si ga prvi put gledala, film na velikom ekranu? Na premijeri. Nisam na premijeri. Na festu, u Sava centru. Ne, u Sava centru, da. U Sava centru. Da. A ili nije bila premijera na festu? Jeste i na festu. U DKC-u i u Balkanu je bilo. U DKC-u. Prvo sam oni gledala... Oni su bili u DKC-u, mi smo bili pola sata kasnije u Balkanu. Prvo sam gledala u stvari u DKC-u. Jesi ostatila tu energiju? Bila je posebna energija neka na projekciji toj? Ma, uvek je na projekciji tog filma luda energija. Tako je bilo i u Nišu na filmskom festivalu. Kad god sam gledala taj film u bioskopu... Da, to je posebno zanimljivo na otvorenom, ta publika. Ne, on je bio... Projekcija je bila u Domu vojske. U Domu vojske, dobro, okej. Okay, pošto mislim sam ono kao 3000 ljudi zatečeni. Da, ima tu pokušavaj dosta... Pokušavaj da ima dosta prečava, interesantna da. Scena. Naprimjer, moji roditelji su bili na premijeri u Sava centru. Kako su, jel su ustali ili... Ovaj, ne, nisu, bili su baš ovako zadovoljni, što bi se reklo. Jedna je majka. Da, jedna je majka. Ovaj, jeste rekli, ćera naša, postala si glumica. Ne, svideo im se film, to je ovaj, ono što je najvažnije, ali meni je bilo u tom trenutku, ovaj, to je platno jako veliko. Jeste. I... Sve se vidi pa uvećeno. Pa što veliko se vidi veće.
Evo sada kad budu renovirali sad centak, nek smanje platu. to je bilo genijalno. Stvarno sam se osjetila baš neobično, jer Mladen je potpuno lud. Ovaj. Ja kad njemu kažem nemoj moliti više, malo sam predebela. On kaže ne, to odlično. To i treba. To, to tako da. Treba. Tako da ovaj, baš je sve bilo veliko na tom platnu. Da. Ali dobro, ti si ostala Mladenova glumica, ti si bila i u ovom njegovom segmentu u Omnibusu jednaki. Uh-huh. A bila si i u ovom novom filmu Radnička klasa ide u pakao. Jeste, praktično da. Sve igrano što je radio od porno bande pa nadalje tu si ti. Da. Pa to je meni baš velika čast i zadovoljstvo. Jesi ti ovaj kao neka njegova Majlija ili... Pa nešto tu postoji, sad ne znam ja tačno šta i najbolje je tako da se ne zna šta. Ovaj. Ja, to mi negde baš čast i zadovoljstvo i mislim da zato mogu i da koketiram sa svim u životu s čim koketiram, mislim na estradu i na nešto što je i Bulevarsko pozorište i sve to čime se ja bavim, zato što ja imam negde tu onako kao malu neku ispovedaonicu da operam svoju dušu i da uradim nešto da znam da će da ostane iza mene. Ovo sve trenutno što je zabava, smešno, interesantno, nešto što donosi novac, to će ljudi da zaborave, a ovo će da ostane nešto što sam ja uradila iz te iskonske potrebe jednog umetnika da ispriča neku priču. Eto, dobre, to meni Mladen obezbedi. Verovatno si prošli negde na svesnom posvesnom nivou taj proces oslobađanja od sopstva dok ste snimali to, pošto kao mislim, priča je tako postavljena porno bande da ste morali da oslobađate svoje inhibicije, telo i sve ostalo, možda, možda si onda otvorenija ka drugim stvarima posle tog iskustva. Na samom početku to pa, se odgleda. Pa mislim da te to svakako formira i kao da. Ličnost, ne samo kao glumca. Mislim da se još, vi ste glumci pa ste dodatno kao glina, a svi smo kao glina zapravo. Ovaj, ali kako recimo nešto na ovom filmu, on još nije prikazan kod nas, Radnička klasa ide u pakao, ti si tu deo opet bande, je li tako? Da. Grupa radnika? Nekako nisam, bila sam baš nezadovoljna što je ovaj dao Tamari Krcunović glavnu ulogu, ne zato što je dao njoj, nego zato što nije dao meni. Ali nadam se da će to u budućnosti ispraviti, ja ga već dobro, godinama... Dobro, vreme radi za tebe, to je pokazalo sve. Da, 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 maltretiram ga, ali ne vredi. Ovaj, ne, stvarno sad da se ne zevzeći više. Da uozbiljimo. Da uozbiljimo. Ovaj, i mislim da ona to odlično uradila, bar ono nešto malo što sam videla. Ja film nisam odgledala još uvek. Mi smo ga pogledali. I? Tako pa da... znači vi ćete meni da kažete, ne mogu ja vama da kažem. Reći ćemo ti ne, sve što treba, da, nije problem. Samo sam te pitao to, opet se sličan je taj motiv bande. Ovo su radnici koji su ostali bez fabrike, ostali bez posla, bez egzistencije i rešavaju da se pobune na neki način. Između ostalo koketirajući sa ono stranim, znači je to ovaj, probudilo neke sećanje emocije na porno bandu, pošto opet je jedna grupa ljudi koja nešto pokušava kontra glavne struje. Ja kad god radim s Mladenom imam neko strahopoštovanje, kao što bi otprilike bilo kao ljudi kod nas kad ulaze u crkvu. Uh-huh. Tako se nekako osjećam. Zašto ulaziš u Mladena kao u crkvu. Grupa Kerber. Zato što on ima, nekako ja imam utisak da on u svakom trenutku zna tačno šta hoće i šta radi. I nema ti to mnogo da pitaš. E, dosta je dobro to što on i piše svoje scenarije. Jeste, tako jeste, da je da. Vrlo jasan u tome. Tako da kad sam pročitala, u tom trenutku se film zvao 1. maj, da. Ovaj, kad sam pročitala scenarijo, bila sam jao, opet mi se vraća ovo, kako ja ne igram ovo, mislim, ta žena je jako daleko od mene i hvala mu na tome, ja bi to verovatno upropastila. Da mi ne bi upropastila, ali odlična je Tamara stvarno. Tako, da, mislim da je baš dobra. I mislim da je to velika privilegija da je dobila glavnu, takvu glavnu žensku ulogu i da će joj to biti nešto najbolje što je uradila u svojoj karijeri. Da, i da je prihvatila, pošto mislim da ta uloga zahteva određenu hrabrost. Definitivno. Nešto za glumicu koja ima takav tok karijere, u smislu da je ona uvek išla ka toj ozbiljnosti manje više, znači uglavnom. Ovaj, ali mislim da tvoje vreme što se tiče Mladena tek dolazi, mislim da si ti evo, biste jedan dobar spoj i sigurno će biti negde gde ćeš ti biti ovaj. Da, pa polako, ima vremena, Mladen na 10 godina snimi film. To bi ja se nadam da će se to sad malo i ovaj ubrzati. 11. Da sezona filmoholika i mi pričamo o novom filmu, znači. Ovaj, ali svakako ovaj, ono što jeste bitno jeste da mi smo se, ono, viđali smo se i kad je film trebalo da bude snimen i kad je sniman i pošto je snimljen. U par instanci, čak smo i gostovali kod tebe. Da. Da, to je bilo vrlo zanimljivo. Jest. Sa Markom Boatom. Jest, da. Nezaboravno iskustvo.
Pa Star Wars. Da, Star Wars priča, fanovska priča. Ali vidite da je uvek dobro da se malo posoli sa estrade. Jeste, jeste. Nije loš. Nije problem. Nije problem. Samo pitanje koliko daleko si ide, ali nije uopšte problem. Mislim, ja nisam gadljiv, mi smo ljudi iz nagrada, tako da. Isto kao i ja. Isto, to je to. E, i onda ti rekla kao da, imam ulogu, ali nije velika. Evo da ti kažemo, znači imate. Imate, niču, uloga je sasvim, znači, epizodna je, ali vrlo je upečatljiva i pa hvala. Ima jedan ovako razvojni put se vidi tu lika. Da, zato što... Nisi se prošetala samo. Da, nisam. Da. Dosta mlađa vodi računa o meni i, i ja uvek se potrudim da dam svoj maksimum, tako da ja verujem da je to ispalo baš kako treba. Jest. Za veoma zanimljiv film. Da. Ja pretpostavljam da će šira publika, on je bio u Torontu, je li tako? Da, u Torontu bio svetska premijera, bio Midnight u Tallinnu, je bio umeđu vremenu. Napisao Black Knights of Tallinn. E sad, kod nas, ovo je sad spekulacija, ali pretpostavljam na festu. Pa to je pretpostavljam ja, ali ovo smo sve mi sad izmislili, to nam niko nije rekao tu informaciju. Da, niko ništa. E sad, pitanje koje se nadovezuje na to, mislim, ok, ti si sa Mladenom ostvarila tu neku sinergiju koja je važna za glumce, ima svog reditelja, pa umeđu vremena ćete imati neke druge aranžmane. Ali da li ti je ostalo... Pa kada bi samo Mladena čekala, ne bi ništa nisnije. Ne, nego mislio sam jedno ozbiljno pitanje. Da li i kako si se nosila ako se to desilo? Da li je bilo gorčine, pošto očigledno uloga u jednom filmu koji možda nije bio mnogo gledan, ali je primećen i hvaljen, tebi nije donela nove filmske angažmane, ali ima neke gorčine u tom? Mislim, generalno u poslu ovom, kada ti misliš da si nešto... Negde si ostvarila nešto. Nije mi se to dogodilo, nisam tako razmišljala sve do momenta, do jedno... Sve do sada? Ne, 3-4 godine nakon tog filma mi se javila neka ekipa iz Brazila i ti ljudi su počeli da komuniciraju sa mnom kao da sam neka izuzetno velika zvezda. Ja sad mogu da pogledam kako se taj... To je jedan baš poznat glumac. Ja sam jako loša s imenima, to ćete primetiti, da ne mogu ništa da popamtim ko se kako zove i preziva. Ja sam Đorđe, a on je Zoran. A može da se obrano. Drago mi, ja sam Nata. I oni su me zvali kao, jo, vi igrate u porno bandi, ludilo, da li biste vi došli da budete žiri našeg festivala? I u tom trenutku sam ja nešto radila, nisam bila u mogućnosti da oni, ja kažem, joj, ja stvarno ne mogu, kao snimam neke emisije. I oni kao, vi radite na televiziji? U fazonu kao... Da, degradacija. Vama treba da dolaze, da vas mole da igrate film. Da, da. Tako da, tu sam skapirala u stvari da se možda taj film dogodio u nekoj drugoj zemlji, da bih onda moja karijera išla u nekom drugom pravcu, ali nisam razmišljala da... Pa jednostavno, ja sam uvijek bila svesna prvo svog fizičkog izgleda. Negde kod nas ljudi ne funkcionišu baš kako funkcionišu na nekim drugim mestima. Znači, sve mora da bude tako malo na prvu loptu. Nemamo mi baš mnogo pametnih reditelja da mogu... Znači, ako si ti zavodnica i... To su godine. Najveći problem je to kod nas u tim godinama između 25. i 35. ti igraš samo neke lepe mlade žene. Nema tu nikakvih scenarija da ima ozbiljnih ženskih likova. Malo se menja sada to. Sada. Pričam u trenutku kada ja imam između 25. i 35. I niko ne može da zamisli da žena sa... Isto u tom trenutku ja imam između 5 i 15 kila više, da može da igra šarmantnu, duhovitu zavodnicu. Seksi. Da, da, ne, to ne dolazi u obzir. Tako da, eto, mislim da je u stvari ne Mladenov film, da nisam očekivala da će on doneti ne znam ni ja šta, jer ja to nisam radila, kao i sve u životu, ja ne radim da bi mi to nešto donelo, nego u tom trenutku... Dobro, nisi mogla ni znati u krajnjoj liniji. Tako je. Mislim da je to, u stvari, ovo drugo bio veći problem za moju karijeru. Da. To mi je još nakon završene akademije profesor Vladimir Jeftović rekao, ja sam plakala jako dugo nakon toga, vi do 35. nećete napraviti ništa. Ja sam bila očajna, rekao, zašto ovaj čovjek to govori? U stvari bio potpuno u pravu. I ja sam napravila... Znači, sad je tvoje vreme. Pa, da. Sad imam 36. 35. Da se izađem iz voza. Da. Pošto si, to je mala uloga, vrlo mala uloga u filmu Srpski film. Da. Koji se pojavio na tom talasu, znači vrlo brzo nakon porno bande se pojavio Srpski film i to je bio taj neki mini talas tih nekih provokativnih filmova. Novi srpski brutalizam. Novi srpski brutalizam, mi smo tako to nazvali u to vreme. Baš je to pravi naziv. Hvala.
Ovaj, pa me zanima da li zapravo ta uloga u srpskom filmu proistekla iz toga što te neko video kod Mladena ili nema nikakve veze s tim? Nemam pojma. U stvari, pretpostavljam da to su ljudi koji vrlo dobro poznaju Mladenov rad i šta Mladenov radi. Pa zato i pitam, je li ti rekao neko nešto? Ne, niko mi ništa nije rekao, isto su me samo tako pozvali da snimim tu jednu scenu. Ono što je najzanimljivije za taj film, ja nakon nekoliko godina kada sam srela... Acu i Acu Radivojevića, ovaj, na nekom malom mini filmskom festivalu u Domu omladine, eto vidite koliko znamo o imenima. Eventu. Na jednom eventu u Domu omladine. Ovaj, on meni kaže, gde si ti, kao, zvali smo te, menjala si broj telefona. Rekao, ne znam šta je bilo. Kaže, pa pitali ovi iz Tarantinove, mislim, pitao Tarantino, nije pitao, neko je pisao iz njegove kancelarije, ali on je pitao, pa, da li je ova glumica, ovaj, da li je ovo dokumentarno, da li ste ovo snimili ili ovo sa onih stokova ili kako se to da, već kaže. Da, stok futička. Da li je dokumentarna snimak ili je igrano, glumljeno? Da. Kaže, ova žena kao ta hrabrost, samo što se nisam srušila. Kaže, neko je bio iz te ekipe isto tu nešto u Beogradu. Ne on lično, ali on je to čovjek prokomentarisao moju hrabrost. Tako da je meni to dovoljno još samo da vidi moja stopala i ja sam ja sigurno igram u njegovom 10. Da, filmu. Da, 10. film. Filmsku kritičak. Uloga je mala, ali upečatljiva, da. I to je možda i ta scena koja izazvali najviše kontroverzije. Da, pa da. Mislim... ovde ljudi neće da uključe mozak, neće da shvate u stvari šta priča ta scena. Ne, oni sve shvataju bukvalno. Da. Ne svi, nego većina. Što bi ti meni rekao nakon gledanja Vonke, to je sve ko Bojagina, to nije pravo. E, ajde da prođemo, mi smo to spremali se, prođemo kroz neke stvari koje su nama manje poznate u tvojoj karijeri, mislim to je glumačka, pa ćemo se vratiti na ovo što je opšta. Ljubavni zalogaj, šta je bilo sa tom serijom? To je tehnički neispravna serija, da, koja je emitovana na Superstaru. Ima 70 epizoda, na primjer 20-ak ili 30, sad ne mogu da budem, prvih 15 i poslednjih 10 je na primjer režirao Debeli. Milinković. A ovo ostalo je režirao Saša Janković. Sale. Da. Da, možemo tako da kažemo. Da, pa mislim on misli da se zove Sale, kao samog sebe i... I tu su meni dali jednu malu ulogu neke tetke koja Đorđe Stojković, Ivan Đorđević, Đudi su dva drugara koja otvaraju neku kafanu. Da? I ja sam tetka koja u stvari vadi uvek iz finansijskih problema, Đorđeva tetka. Tako što i stalno joj prolaze neki tiketi, ovi fudbalski tiketi, onda joj brane da ide po kladionicama i šta znam. I to je bila neka mala uloga, međutim i ja sam to fino uradila, onda su me malo raspisali i ja sam onako zadovoljna, mislim, to vizuelno izgleda. Ja sam ljubitelj treša, meni se to uvek sviđa, ali ovo nije stvarano u ideji da bude treš, nego je imalo neku ideju pa je ispalo. E, onda to ne volim i onda mi se to ne dopada. A tehnički neispravno u tom smislu? U zvuka to, i tako, da. Ali ipak emitovan. Pa dobro, sad mislim... Šta, to ćemo biti isključivi. Sad ćemo baš da imamo neke standarde i da se držimo toga. Zvuk više manje. Aj to što kažeš. Moja Slavice TV film, šta je to? Moja Slavice, to su studenti... Studenti produkcije. Da, studenti produkcije su napisali neki sitkom i to je bila prva epizoda. Stvarno su, ja se jako iznenadim jer mislim da ove mlađe generacije da nisu duhoviti, zato što su oni nekako mnogo su mi brzi. A ja mislim da komedija ne... Treba bude brza u tempu i izvođenju, ali u sadržaju ne može tako brzinski da se moraš malo da tu... Da uvedeš, pripremiš. Tako je. I super su napisali i baš je bilo zabavno snimanje i svi su bili odlični ti klinci. Iznenadila sam se jer u posljednje vreme kako ja starim, a oni počinju da rade pa su onda sve više i više mlađi od mene, retko se nailazi na tako posvećene ljude koji hoće da daju svoj maksimum. Nekako kao kad smo mi bili klinci da smo imali neki veći entuzijazam. Ovi mladi sada, to je bar moj utisak, ne govorim o jako malom broju izuzetno velikih profesionalaca koji su posvećeni.
izdvajam Jovanu Marković, koja je bila asistent na snimanju serije Popadija, gde sam bukvalno bila fascinirana njenom posvećenošću, fokusu, znači nema odustajanja nakon svih pritisaka u smislu premora, trajanja, ipak 100 dana snimanja nije malo. Ona je bukvalno i 99. dan bila u potpunom fokusu. Klinci samo pitaju koliko je para i da se to nešto smandrlja i to. E, tako da mali broj onih i ekipa koja je radila na tom sitku, baš su bili svi takvi. E, si ti glavni lik tu ili to moja slavica? Ne, nisam slavica. Uspeli to da pogledamo. Nisam slavica. E sad jedna velika misterija, to ćeš ti pomoći ako možeš. E, da, a i meni je to misterija. Ajde da pričamo o toj misteriji, to je genijalno. Rejte Kana Banduka, ja si na to mislila, ne? Na koji si ti misterija mislila? Ali ono nešto, Balkan. Da, dobrodošli na Balkan. Dobrodošli na Balkan. Mislim, ja ne znam ništa o tome. Ana Banduka ima više od 10 plus, znači više od 10 filmova od 2019. Dugometražni su neki Mičko Marković, neki ljudi pojavljuju se iz filma u filmu, ja ne znam ko su oni, ali ti glumiš u filmu, a znam dosta toga, ti glumiš u filmu koji je naveden kao američko-srpska koprodukcija Welcome to Balkan, Dobrodošli na Balkan, i pored tebe tu su Eva Ras, Milenko Pavlov, i Beli mag, Lav Geršman. Jeste vi to snimali? Nisam nikog strela. Šta si ti snimala? Ne, ja mislim da je to Welcome to Balkan. Mislim da je to, ima dve neke devojke koje su prilično vredne. Stvarno, baš su vredne. Ovdje iz komšiluka, malo dalje odavde. Zašto ste se tako značajno pogledali? Volimo mi tako. Da ne dođe iz komšiluka. Da se ne pojavi. Ipak je o Zemun. I oni su mene zvali kao, na to, da li biste vi mogli, da li biste hteli. I kad je neko jako ljubazan, tako, stvarno mi glupo da kažem. Ja kao ne što mogu, si došao kod nas u podcast. Tako je. bilo mi je baš neprijatno. I ja kažem, hoću. Međutim, ona meni pošalje scenario i meni to bude jako simpatično. Ja sam majka čiji sin je otišao u grad i iskvarila su ga gradske devojke i sad je on postao crn. Afroamerikanaca, bio je bela. A to je to? Pa ne znam. Zvuči intrigantno. I ja sam... Ga glumi isti glumac ili... Ne. Naveden je neko anglosaksonsko ime. Znači bio je Mike. Da. I pritom i taj dečko je simpatičan i one su se stvarno potrudile da donesu neki kod. Mislim, one to sve snimaju onako, da ne kažem... Oruk, ali se dosta trude, stvarno. I eto, to je... A čekaj, da, nisam... Ti je prikazan negde? Ne znam, ništa. Pošto piše 31.12.2022. Pa ako ne znam, gde se to prikazano. Dobro, mi Zorin, ja stvarno baš pratimo tu produkciju našu, pogotovo kad su igranje dugometrežni srpski film u pitanju. Nema šta, nismo pogledali, znači, nema. Ali ovo nam nije nigde bilo prikazano na festivalu. Nije. Oni su to valjda zakačili, na primjer, na YouTube. Da, ja mislim da to, ali kao baš više od 10 filmova ima to te Ane Banduke. Pa možda da je pozovemo jednom u podcast da rešimo misteriju Ane Banduke. Da nije bila premijera u klubu Fest ili tako. To je jedino što znamo za Emu. Da, nije. Ja sam tu malo, kažem vam, bacila pogled stvarno... Eto, mene ljudi to pitaju, ja kažem da. Mislim, okej, nego vidim da je upiše na ime da bude u postprodukciji film koji se zove Dobrodošli na Balkan, brazilska veza, pa ako sad, je li to nastavak ili... Sigurno, nisam... Nisam postala si crnkinja. Nisam igrala u nastavku. Da, u nastavku, tako. Ne, mislim, kao prvi put imamo prilike da pitamo, pošto i pitali su i mene neki ljudi ko je to i ko je Ana Banduka. Da, znači ovako, da, u tom, ima jedna Jovana i verovatno ta Ana. Ja komuniciram sa tom devojkom Jovanom koja to sve snima. Hoćeš da je zovemo sad da pitamo? Da, možeš brojati. Ja mogu sad da je pozovem i da je kažem, ja sam ovde u jednom podcastu, pitaju me da li u ovom nastavku ja igram ili sam postala crnkinja. Iako ne igram, zašto ne igram? Na što to liči? Tako da, one su jako ljubazne, prijatne devojčice. Jesu te platile?
Ne, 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 pa ne. No, to je, ne. No, okej, okay, dobro, mislim kako je to pitanje. Ne, pa ne, kad zovu ovaj, deca, onda ne. Dobro, ajde da sad da pređemo na taj glavni deo onoga tvoje karijere u smislu po čemu si ti šire prepoznatljiva. Ja u tome vidim filmski potencijal, to je ono DNK koji si ti vodi. Nataša DNK. Mada i tvoja naslednica se, makar po onim klipovima koje si ja vidio, dosta dobro snašla. Mislim, ovaj nije u tvoj nivo, ali... nekako zna da komunicira sa tim akterima. Ispričam kako je to teklo, pošto DNK, mislim, mi to, nama to izleće kao klipovi. Mislim, mi to nismo gledali kad je išlo. Pa ne znam, možda jednu, dve epizode. Ali delo je zaista urnebesno. Da, pa jeste urnebesno. Ja sam to radila sa Natašom Šević, koja je inače reditelj. I mislim, završila je filmsku režiju. I onda kad smo počeli da radimo tu emisiju, u prvu epizodu smo nas dve snimile kako mali Perica zamišlja. Ja kao kako mali Perica zamišlja treba voditelj da se ponaša i kao, znači počela sam glumim nekog voditelja. Dobar dan, recite mi, molim vas, mislim što je potpuno idiotski. Ko vam je napravio dete? Da. A onda je ona smislila i rekla, na to ne možemo mi ovo ovako, mi ovo moramo kao Monty Python. Imali smo sreću da je Darko Popović, producent te emisije, rekao, devojke, imate otvorene, raširene ruke, što se mene tiče, nema ništa, kako vi smislite da treba. Ta emisija je postojala pre nego što sam je ja radila i Nataša. Da. Ona je malo to drugačije koncipirala, da tu ima nekog smisla. Ja kad sam gledala te epizode koje nisam ja radila, ništa ne možeš da shvatiš o čemu se tu radi. Neki čovjek ide, priča, nešto pita, dolazi neki, znači ništa. Da, to je ono što smo videli, ono kada onaj, što čovjek, pa ona jako dramatična muzika iz Konana ide iza, on stane pa priča ovdje u ovom selu su, pa tako, u kameru. Sećam se toga? Sećam se toga. To smo jednom ukačili, da. Da. Ima još ovi što ne pamte. Znači. I onda je onda smo mi tu smislili da radimo na taj način. I onda se desila magija. Onda je počela ekipa koja uopšte ne gleda tu vrstu programa da gleda to, zato što su gledali potpuno nešto drugo. Gledali su tu priču koju pričamo nas dve. Ostala je publika koja je gledala tu vrstu programa zbog toga zbog čega ona gleda, a to je da se na kraju otkrije ko jeste ako nije biološki otac. I ono što je najvažnije, ta nova publika koja je došla to da pogleda, bila je zakucana za to, zato što im je to bilo prezabavno. Da. A ima i malo Mladenove estetike Mladena Đorđića, pošto dolaze na ekran ljudi koji obično su margine i nisu vidljivi. Ja uživam u toj estetici, meni se to jako dopada. Eto, to je baš ono... Ne, znači, kad je nešto sa namerom... Ono što je najbitnije da kažem, mi nismo u tom, u stvari, ja mislim da je to ključ, mi nismo nikoga ismevali, nismo se rugali. Dobro, to se vidi se ta toplina, osjeti se da je to, iako je sprdnja, da je jako dobro namjerno. Da, a opet je bilo duhovito, zabavno i tako da, eto, mislim da je to u stvari taj ne, mislim, ključ kako ja, je to. Ja kad gledam te klipove, ovo kad mi se pojavi to, ja mislim da bi ti bila dobra kandidatkinja za predsjednicu Srbije, pošto obraćaš se ljudima na način na koji oni poimaju, a zapravo dobar deo naše zajednice ostaje u senci. Znači, niko im se ne obraća. Mislim, na političkoj elitu niko ih ne pita kako ste i šta nam treba, a ovdje se, tu sam osjetio da bi mogla razmišljati o tom. Hvala ti, sad sam malo zakasnila, ali možda... Sljedeći put. A ne, sad nije to. Nije to, sljedeći put. Da, sljedeći put. Tako da to mi je negdje proradila ta ideja, pošto i samo sam razmišljao kako ti nisi više u tom projektu, ali DNK u kome si ti bio mogao da se pretoči u film. Da. Mislim da bude kao, može biti romantična komedija sa nekom spoljnom pričom. Može da bude i horor. Horor, može da bude i horor, može da bude sve. Dosta je filmična postavka, znači ekipa, ono found footage, odlaze nešto, snimaju, nešto im se desi, zaljube se, poubijaju ih. Mislim, eto, možemo da razvijemo projekat. Eto, razvijemo projekat, to mi ispričaj nam o Papadiji nešto. Da, i Papadija je privukla dosta pažnje i bila je kontroverzna. Ti samo te neke kontroverzne projekte radiš. Da, zato što je to neka energija koju ja nosim sa sobom i mislim da je to baš dobro. Da. To ima i vrstu tereta, ali ima i vrstu privilegije, zato što si ti slobodan. Ti čim biraš takve projekte, znači da si potpuno slobodan i da ne razmišljaš o tome šta će se dogoditi i šta je to što ti time gubiš. Ja sam, na primjer, zbog ove emisije
televizijski dosta izgubila u glumačkom smislu. Ja dok sam to radila tih 7-8 godina me niko nije... I dalje postoje ljudi kojima ne pada na pamet da me pozovu kao glumicu zato što sam ja radila na toj televiziji na kojoj se to emitovalo i to je nedopustivo u našim krugovima zato što su ovde ljudi jako zatvoreni. Pa dobro, ljudi su jako visokog morala, pa onda... Da, izuzetno su i svi su izuzetno da, obrazovani. Zanimljivo je da kod nas, evo ti si komičarka, misli taj DNK može biti smatrano i kao tvoj komičarski nastup, mislim, angažman. Da, za razliku od, ajde, recimo američkog filma kao repera, svih repera, ovdašnji komičari teško dospevaju na film. Mislim, imamo i Sandru Silađev koja je kao pojavila se u Taxi Blues, ili tako? Da, a kao to su, malo, vi ste komičari, oni koji su uspešni, već imaju svoju javnu personu, lakše vas je udenuti u film, a upravo dobar deo sad glumačke postavke u Hollywoodu čine kao stand-up komičari koji su naprosto samo avanzovali taj... Pa ja sam na početku razgovora rekla da treba živim u nekoj drugoj zemlji. Ali ostaje ovde, trebaš nam još. Kako si ušla u Popadiju? Da, u Popadiju poznajem Marka Lekića, producenta, i to je isto super zabavno. Mene su pozvali za jednu drugu ulogu. Međutim, meni nikako nije išao taj akcent, taj naglasak. Nisam mogla to da savladam. Da, dosta sam vukla na jug, na Niš. I bilo mi je teško da to pohvatam i onda je tu bilo hoće, neđe, šta ćemo, kako ćemo. Dopala sam se i rediteljki i Zoranu Lisincu, ali nije bilo, i hvala im na tome, ja nisam od onih kad mi kažu ti ovo ne možeš, da se nešto naljutim. I mislim da je tu u stvari ključ zašto sam ja napravila, u stvari tek ćete gledati u Popadiji šta sam napravila i dosta sam zadovoljna zbog toga. I naravno zahvalna na tome što su mi dali tu mogućnost. Znači, pričam vam za prvu sezonu. Hoćeš da igraš na rikaču, verku, to je ništa. Ja sedim, ćutim i gledam. Međutim, kada smo završili snimanje tih prvih 20 epizoda i kada je to sve prošlo, montažu i sve to, ja sam bila šokirana da su oni ostavili toliko mnogo mojih krupnjaka. Mislim, ja sam stvarno igrala nešto bez maltene za 20 epizoda sa 5 replika. A napravila sam neki lik, što mislim da je izuzetno teže nego da imaš neki tekst koji je valjan. Pa da, uvek možeš... je teže iz drugog plana, mislim. Tako je. I onda, pošto sam napravila to što sam napravila, njima se to sve svidalo. Naravno, mene nije šljakalo to, sad ću da se naljutim, dali ste mi manju ulogu, ja hoću veću. Jer meni u stvari najbitnije da radim i da šta god da mi daš da radim, ako se to meni na neki način dopadne, ja ću tu pronaći veliko zadovoljstvo. Neću patiti sad što ja nisam... Kod Mladena Đorđevića dobila glavnu ulogu umjesto tamo. Mladene. Što treba da dobijem. I onda su u naredne dve sezone raspisali verku i verka od jedne narikače postaje žena koja prolazi neko pevačko takmičenje i želi da bude velika zvezda. Muzička. Logično, narikač, pevačica, to je tako to. Tako je. Logičan sad, kako će ona ući u taj svet, kako je ona zamislila i da li će ostati tu i da li će se vratiti, to sam ne mogu da vam ispričam. To su ove epizode koje tek predstavljaju. Tako je. Ono što je jako važno da ja do tada nisam imala iskustva takvog snimanja, baš sam pomenula Jovanu Marković, ne samo ona i Slobodan Kradun, znači svi ljudi koji su radili na tom projektu, neka magija se dogodila, a to je, mislim, zato što je sve nas vodio Marko Lekić, koji je čovjek potpuno nov u ovom poslu. Znači, on je početnik što se tiče produkcijskog posla, ali nije početnik što se tiče proizvodnje različitih stvari, pa sad u ovom trenutku televizijske serije. Nekako je sakupio ekipu koja se dosta ceni, poštuje, pošto ste vi iz ovog sveta, koga god budete sreli i pitali kako ti je bilo na tom projektu, svako će reći da mu je bilo savršeno i da je iz tog projekta izašao prezadovoljan. Što mislim da je u današnje vreme jako velika retkost. Tako da sam u stvari najviše zahvalna Marku što mi je pružio priliku da sarađujem sa njim i što me je uveo eto, vratio na televiziju na koju sam nekada radila kroz ulogu koju sam uradila dobro i ogromno isto zahvaljujem se i Slobodanki, Bobi, rediteljki koja je eto imala to poverenje i tako me lepo vodila zato što opet ću reći to mog fizičkog izgleda da igrate zvezdu koja hoće da bude kao Breskvica i ove sad popularne pevačice potpuno je nespojivo, a u stvari kada malo to sve raščlaniš, shvatiš da je
Da je to prava stvar. Da je i to suštinska potreba svake žene, sve jedno kako izgleda, da u jednom trenutku bude ona ta koja je glavna. Ima mesta i za lubenice, da. Ko su ti, Zorane? Pa brent, mislim. Ko su ti glavni ovaj partneri? Mislim, glumci sa kojima si najviše sarađivala. Na Popadiji? Da, da. Gorica Popović. Legenda. Da, to je kao da sam završio još jedan fakultet. Ta lakoća. Ona je nekad živjela u mojoj zgradi. Da. Ovo je u Grči Milenka, da. Sad, ne otkrive adresu. Da, ne pričam. Nisam rekao broj. Velika je ulica. Ali to je raniji naziv, sad se druga šest zove. Promenili su da, to promenili. Sad. Ona je neko ko stvarno izuzetno duhovit čovek i naravno inteligentan. Ja ne može Bože duhovit ako nisi inteligentan. I onda je stvarno bilo ono veliko zadovoljstvo da radim s njom i da posmatram način na koji ona radi i kako radi. I kao da si išao u još jednu školu glumačku. A drugi direktan partner Radomir Nikolić. Tu mi nešto nije mi on lego ovako kao... Lego mi je privatno da se nasmejemo i popijemo kafu i to sve, ali rad s njim mi se nije dopao. Previše fokusira na sebe, omalovažavao me je. Da, to mi je bilo baš neprijatno. Eto priča sada o drugoj sezoni ili... O drugoj sezoni. Da, nije mi, ne dopada mi se način na koji on nećemo tretira. Nećemo ga zvati u podcast, obećavamo. Da. Nikada. E, dobro, neka sam onda rekla. Pa ne, nego nisam od onih ljudi sad da je sve cveće proleće. Kad nije cveće proleće, mislim. Pa dobro, zato je postoje raz. Da se to nije desilo, ja ovo ne bi ispričala, ja to nisam izmislila. Znači, ja sam njegova direktna partnerka, a njemu se ne sviđa što ja izgledam tako kako izgledam. On bi voleo da mu direktna partnerka bude... Ne znam. Breskvicina mama. On je u krivu. Eto, samo ćemo toliko reći. Da se ne zadržavamo. Mi očekujemo da u trećoj sezoni preuzmeš seriju i postaneš Popadija. Ej, pa nećemo ništa da pričamo. Da pričamo. Ajde da pređemo na ovaj sad, da uđemo negde u finale i da kažemo, mi smo juče sa tobom gledali predpremijerno do duše, ali kao sve jedno film će početi da počinje umeđu vremenu da igra film Vonka, tebi se film nije dopao. Tako. Ne. Ne, reći vam samo zašto. Da. Pa zato što ne volim filmove, ja volim filmove ni zbog čega, da se zabavimo. Znači, to se meni dopada. I nije sad da sam ja neki ljubitelj samo genijalnih filmova. Da. Volim ja i filmove koji nisu genijalni. Moj omiljeni film je Mala noćna muzika. Znači, zato što ja volim da se zabavim. I volim da mi bude smešno i sve mi se to sviđa. Ali Vonka, tu imam ja gomilu pitanja zašto. Zašto je taj dečak nije Houdini nego pravi čokoladu kad je on mađioničar? On nema ništa u džepovima i odjednom pravi neke uređaje, mašine, on ima sve, onda treba bude mađioničar. Misliš da usmeri energiju na drugu stranu? Tako kao je. Tvoja narikača da sve počne pevati. Sve mi je nekako tu... osim da se zarade pare, ne vidim nikakav drugi smisao to postojanja tog filma. Pa dobro, često je to i jeste pokrečaški smisao. Ne viš to u tom studijskom svijetu. Da. Ali voliš Tarantina, to si nam rekao. Da, obožavam Tarantina, on mi je omiljeni reditelj. Koji ti je film tu, na koji si najslabija? Pa ne, ja se prvo naljutim kako dolaze ovi novi filmovi, ja prvo budem ljuta, pa onda počnem da ih obožavam. To mi se desilo... Mi smo baš da snimili isto jednu epizodu o Tarantinu posvećenu. I baš smo komentarisali, recimo, ovaj poslednji film, bilo jednom u Hollywoodu. Da. Prvo nam se manje dopao, ali onda smo ga vremenom sve više zapravo... Svaki njegov novi film, kako pogledam, budem u fazonu, ma jo, kako si ovo sebi dozvolio, zašto je ovo ovako, zašto je ovo onako, ali ja shvatam u stvari da je tu magija, jer ti što više gledaš njegove filmove, ti si sve luđi i luđi za tim filmom i sve više i više ti se dopada i to je ono što ja mislim da je u stvari poenta u današnje vreme kada je ta, da kažem, hiperprodukcija, ne u smislu hiperprodukcija serija, ne mislim na to, na hiperprodukciju na ovim područjima, nego u smislu imam mnogo toga. Da. I onda je u stvari je fora da ti napriči nešto čemu će se gledalac vratiti. I mislim da on to radi stvarno sa namerom, jer ja ne verujem da je on čovjek koji bilo šta radi bez namere. A gde i kako gledaš film, kako biraš film? Mislim, ti imaš dete, ili tako? Da, dvoje dečerke. Kako to izgleda? Uglavnom, znači, u poslednjih godina sam gledala sve animirane i dečije filmove. Tako da bih od toga mogla da izdvojim Disneya, volim sve to u redu, ali izdvojila bih ovaj film Leto kad sam učila da letim, zato što je prvo ja sam
neviđeni ljubitelj Jasminke Petrović. Pozdrav za Jasminku. Ja mislim, jedino što je sad problem, meni se rodila jedna ideja i pokušala sam da stupim s njom u kontakt. Nije mi se javila na telefon, zbog toga sam dosta tužna. Sredit ćemo ti. To da mi završite. Ja ti je završila. To mi završite. Knjiga Kako Giga pravi more je nešto što mora bude snimljeno ovde kao film sa nekim ogromnim budžetom. Da. Znači, to je bukvalno moja Biblija. Ta knjiga mi je najbolja knjiga na svetu ikada napisana od svega što sam ja pročitala. Je li bolje od Ane Karenjine? Od sve, ta knjiga od je svega. Bolja od svega. To je najbolja knjiga na svetu. Znači, Giga pravi more je najbolja knjiga na svetu. I evo kako fanovi Tarantina imaju jako isključive stavove. Najbolje. Nisam čitao, pa ne mogu da tvrdim, ali ne mogu da sudim. To mora da se pročita. Jesi čitao? Jesam čitao. Meni je odličan. Nije ti najbolje na svetu? Nije mi najbolje na svetu. Sram te bilo. Čekaj. Lepo ti je taj. Besedin. Kako se to u stvari zove? Znaš kako su se... Da, ne znam kako. Domaćica. Tako da mi je to super film. Lep, nežan, smislen. Jeste, to je odličan film, baš, da. To mi je genijalno da se nešto gleda. I to nije bilo u bioskopu, to je bilo na televiziji i nije film, nego je serija Mama i tata si igru i rata. Dobro. Meni je to, na primjer, genijalno. Film ili, serija. Serija. Prva sezona ili druga. Sve mi je fantastično. Znači, pratiš Kileta. Kičića. Da, mislim da je genijalan tu, on. I ono što mi je najbolje, na primjer, da su mi svi drugi super, za koje ne bih rekla da su super kad ih negde drugde gledam. Dobro, da, tu se isto neka posebna stvar desila. Da, neka magija se dogodila i to je ono što mi je ono lepo i uvek me to uradi. Kad vidim da je nešto drugačije i da ima nešto. A kaži mi, pošto radiš sinhronizacije, ali tvoje čerke gledaju te animirane filmove gde ti poznamioš glasove i kako reaguju. Da. Mogu da odvoje od majke taj lik? Ili... Negde prepoznaju, pošto ja imam tu specifičnu boju i nisam toliko dobar sinhronizator. Peđa Damjanović, koji igra sa mnom u predstavama, on je, što bi se rekao, mastermind, to je sinhronizacije. I ono što najviše volim, taj Kung Fu Panda, kako je on to uradio, to je, mislim da je genijalno. Uh-huh. Ja ne dosežem tako daleko u tom poslu. Ne volim da... Šta se dogodilo? Kako sam ja u stvari zglajznula u toj sinhronizaciji i zašto nisam očarana tim delom mog posla? Kada sam počela pre 20 godina prvi put da radim, to su bili Lovci na zmajeve, crtani film, u kome je u originalnom, na engleskom, žena koja drži tu kafanu imala neki hrabavi glas. I onda sam ja krenula da je vozim, da radim tako kako je po originalu. Iako mi je čovjek koji je bio tonac rekao, da li si ti normalna? Znači, ti ćeš izdržati. Da, ti ćeš izdržati. Nije ovo bioskopski crtani, pa da ti imaš u sat i po ukupno 16 minuta koje ćemo mi da radimo u 10 termina i ti ćeš to sve na tenane i polako. Nego to je bilo štancovanje epizoda za epizodu. To su bili oni diskovi ranije koji su se prodavali na pumpama. Crtani, čak se nisu emitovali, taj serijal čak nije išao ni na televiziji. Kasnije je nešto počelo to da se emituje, u trenutku kad smo ga uradili, ne. I onda sam pokidala glas i shvatila da je to jako naporno i da ja ne mogu baš toliko da tu crkavam, nego da ću ovako. Ima lakše. Ovako. I onda me zezaju, sad me zovu u sinhronizaciju i kažu, na to ima ova tetka, ima ova mama, to mogu, veštice to ništa, za njih mora da se habaš, devojčice to ne mogu zbog svoje boje, tako da dosta sam ograničena tu sa dijapazonom. Šta a kako mogu? Gledate filmove, ima tog onako rvanja, šta gledate, ako gledate kuć? Da, ja ne mogu, što je velika svađa, što moj muž voli Predator, moj najbolji film u životu. Pozivam za muža, ima dobar ukus. Jezivo. Da, jezivo. Da. Jezivo. Znači, prvo, ne mogu nikakva čudovišta koja iskaču, nikakve... Znači, Ja ne volim čudovišta, ali volim Predator. Ne, sve, uvek je svađa. Znači, on kaže, našao sam odličan film. I sad ja kažem, zašto je taj film odličan? Pa, naravno, ide ono prvo, pa dobra mu je ocena, vidiš, dobri su glumci, dobro... Kad ona neka karakončula. Jao, majko, ja kažem, menjaj. A onda on meni govori, kad ja kažem, znaš kakav film? Fenomenalan film, toga se sećam. Naravno, da vam neću reći ime, možda ćete se vi setiti. U Francusku, jedno malo francusko selo,
pričam vam radnju filma. Da? Ona je sa klincem se nekim smuvala i taj klinac je to objavio na internet, njihov seks, a komši čerku nasilje u školi neko je objavio na internetu i njih dvoje idu da ubiju predsjednika interneta. To ne znam. Ali da je jako zanimljivo. A sve u francuskom selu. Ne znam li želimo da znam. Vozi poštar, komšinica poštarka koja vozi ona kola iz pošte da nađu predsjednika interneta koga nema gde. To je, na primjer, francuski osvetnič. Meni je to, na primjer, genijalno. Ništa, toliko je dosadno i ništa se ne dešava da je presmešno. Da. Znači, stvarno... A vam se desi da na kraju ništa ne gledate, zato što ne da, možete... Da, desi nam se da ne gledamo. Ono kao ispitujete mogućnosti da. Na kraju što legite da spavate. Ajde ovo, daj ovo. I prođe dva sata. Gasi, rekao, ja nemam više živaca. E, ajde da pomenemo i tvoj pozorišni deo, ti si dosta tu zaposlena i ono što je posebno zanimljivo, ti radiš sa Peđom Damjanovićem, s kojim si radila, glumila i u ovom porno bandi. Da. On ima je jedna scena gde on laje, a da? Ja trpim. Trpna radnja. U porno bandi je trpna radnja. Da, s Peđom radim već godinu. Mi smo godinu. Ostali ste... Da, već godinu. Kao glumački par. Da, mi smo bili... I voditeljski. Da, voditeljski, da. Radili smo kratko jedan projekat televizijski, a što se tiče pozorišta, već godinama radimo zajedno. Ta bulevarska predstava Kako i zašto ubiti muža je izvedena preko 500 puta. Tako da, ovaj... Svaka čast. Da. Mislim, svaka čast na istrajnosti. Da. Treba putovati. Dobar jedan italijanski Antonio Mori pisac je ovaj, pisao te romane, pa je onda... jedan čovjek uradio dramatizaciju i napravio nešto što uglavnom igra gomila glumačkih parova kod nas teme iz bračnog života, pa sad kako hoćete, svako ima bračne kabare, raznih naziva ima tih i različitih adaptacija tih romana. Ono što ja mislim da je kod nas profunkcionisalo, što smo mi fizički na prvu loptu nespojiv bračni par, tako, jer on je dosta niži i sitniji od mene i onda to ljudi pomisle, ma kao nema šanse da njih dvoje igraju muža i ženu, međutim kada se radi komedija, ja mislim da je to baš pun pogodak. Tako jel da... imaš sa njim nesuglasice, pošto je on pobornik tih teretana i toga? Da. A ti ovaj... Dosta mi ide na živce, jede kao ptičica. Jede kao ptičica. Ili jede slaninu ili ne? Jede, on jede sve, ali dosta trenira i onda mi je najveći pakao kad pošto dosta putujemo, ovaj, kao, jel ima tu teretan kao blizu? Mislim, ja gledam da li ima ono, nešto, neki provod, nešto se negde pojede. Negde se pojede, zalakne. Da li ima teretana blizu? Reci, jel imaš nešto da najaviš što radiš u budu? Mislim, glumački nešto skoro da radiš. Nemam ništa. Sad toliko zasigurno, ali samo to je tek u povoju. Ne mogu ništa da vam kažem konkretno o tome, ali nema super je tema. Hoću vam da vam kažem temu. Ovaj, priča o onoj Anujki, ženi iz... Da, baba Anujka. Otrovačica. Da. E, pa super. To je bila i ova knjiga što je izašla u Logunji. Eto, tako da Šimana. Možda ću igrati Anujku. Džamatije. Anujku. E, to je divno. Da. Mislim, divno je za ono i kojeg divno za tebe, dobra je uloga. Da, mislim da je baš živopisno da. I da je baš izazovno, tako da je to bi bilo to super. To je bilo divno da se desi. A ovo za Jasminku, računaj da smo ti zrašili. Sad ću vam pokazati poruke u telefonu. Dobro, Đorđe. Pa ništa, bilo nam je zadovoljstvo. E, hvala vam puno što ste zvali. Mislila sam da ću imati mnogo veću tremu, da ćete da me grdite, što mi je Tarantino omiljeni reditelj, a nije Tarkovski. Daleko to. Pa Natalije, tako da je u redu. Hvala ti, Đorđe, hvala ti, Nataša. Samo šta je bitno za kraj, izvini, molim te, pre nego što odjaviš. Znači, moraš u montaži da ostaviš... U montaži da, kao najavu, da tizuješ emisiju, moraš da izvučiš. Znači, ja psujem, ja nešto začuđeno gledam. Da bi ispunili ovo što smo se dogovorili s početka da, emisije. Ovo je poruka produkciji. Mi smo samo izvršioci dela. Hvala vam. Vidimo se neki drugi put. Nataša, nadamo se s povodom brzim. Sve najbolje. Đorđe, tebi sve najbolje, idemo da jedemo. Vidimo se i mi. Vidimo se i mi.